dan i dobrodošli na kanalu Radi Sama, ideje za kreativce. Danas pravim vanila medenjake za slatki sto. Ukrašavala sam ih royal icingom, odnosno kraljevskom glazurom. Medenjake sam pravila za jednu preslatku devojčicu i njen prvi rođendan. Za početak pravimo medenjake, a za to će nam biti potrebno 250 g omekšalog margarina. Margarin mutimo dok ne postane kremast. Dodat ćemo jedno jaje i dva žumanca. A zatim i dva vanil šećera, odnosno dve kesice vanil šećera. Mutimo smesu pa dodajemo 150 g meda. Ukoliko ne ukrašavate keksiće, onda dodajte i malo šećera u prahu ili više meda. Da bi medenjaci imali osvežavajuću aromu, narendajte koricu od jednog limuna. Dodajte pola kesice praška za pecivo. Postepeno dodajemo 500 g brašna i mesimo rukom. Smesa je inače jako meka i polako upija brašno. Razmesite testo umotajte u kesu i stavite u frižider najmanje 2 sata. Kada se testo odmorilo i stvrdlo, razvucite ga oklagijom i modlom vadite željene oblike keksa. Medenjake pečemo na 180 stepeni 12 minuta. Po potrebi možete staviti jedan list papira za pečenje preko medenjaka. Kraljevsku glazuru pravimo tako što mutimo 2 belanca u koja postepeno dodajemo 300 g šećera u prahu i 2 kašičice limunovog soka. Ukoliko je glazura previše gusta, dodajte joj još limunovog soka. Glazuru farbamo u željene boje. Sipamo u kese za dekorisanje i dekorišamo. Čačkalicom ujednačite smesu.
tapkajte da bi površina bila ravna. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Nadam se da će vam biti od koristi. Ukoliko još uvijek niste, prijavite se na kanal. Vidimo se neki drugi put. Ćao!